I dobar dan, dobri ljudi, i dobrodošli u još jedan video. Danas vam predstavljam Čigi iOS 6 LT verziju, uređaj koji bukvalno pomera granice u odnosu na konkurenciju. Uređaj koji je ispred svih, pa je ispred svog prethodnog modela ne za jedan, nego nekoliko koraka ispred. Dok većina nudi samo osnovnu navigaciju ili dijagnostiku, ovaj model nudi sve u jednom, i to sa boljim ekranom, sa bržim radom i sa naprednim funkcijama koje nismo imali u ovoj klasi. Ono što ga čini posebnim jesu funkcije koje su po pitanju bezbednosti i motora i vozača u odnosu na sve ostale funkcije koje ćete moći da vidite u ovom videu. Pogledat ćemo šta sve nudi, koliko je praktičan u vožnji i da li zaista vredi. Ako ste planirali da kupite ovaj model za svoj motor, ostanite do kraja videa jer vas čeka detaljna recenzija. Ajde da pogledamo šta ga čini tako posebnim. Sada ću ukratko da vam predstavim sve ove stvari koje ću da ugradim na svoj motor. Počet ćemo od glavnog uređaja. Pre nego što otvorim kutiju moram da napomenem znači da je uređaj za Apple Car i za Android Auto korišćenje. Inače 95% vozača koristi Google mape za svoju navigaciju. Imamo ovu oznaku IP69K, to je najveći standard zaštite, znači da je uređaj vodootporan na vodu, na prašinu, na vodu pod velikim pritiskom, radi na minus 20 stepeni, radi na plus 80 stepeni temperature, tako da može da izdrži bukvalno sve. Pre nego što otvorim, evo reći ću ukratko, znači pakovanje kao pakovanje premium, kao i sam uređaj. Sad ću ja to da otvorim. Kada otvorimo imamo ove papire za instalaciju, manual i dolazimo do samog ekrana. Ekran, rekli smo 69K je oznaka, znači potpuno je zaštićen. Uređaj je od 6 inča, oko 365 grama i u sebi ima ugrađen GPS modul, ima unutrašnju memoriju od 32 GB, ima Wi-Fi povezivanje, ima Bluetooth. Odmah ćemo da otvorimo, nema šta ja tu da nešto čuvam, ide na motor, ide na montažu. Imamo ove gore fizičke tastere, zatim imamo ovaj deo ovde, ovde dolazi SIM kartica i dolazi memorijska kartica, može do 256 GB, evo kako izgleda. Ovaj deo ovde je u odnosu na prethodni model unapređen, to je za hlađenje samog uređaja. Pored uređaja, ispod dole, ću da vam pokažem šta se još nalazi. Pored uređaja je jedan set za montažu. A zašto ću ovo da vam pokažem? Zato što ja imam ovde neki drugi quick release set za montažu, ali ako ne kupite taj, u sam uređaj dobijate, pored svih ovih stvari, i set za montažu. Su neke vezice, promo materijal, isto, imamo kablove za napajanje, kablove za povezivanje samog uređaja i kamera, i ovo što sam teo da vam pokažem, ovo je deo, sad ću ja to da otvorim. Znači ako kupite uređaj ne morate da kupujete neke dodatne nosače, dobijate uz njega, ovo je nosač, ovo su delovi da može da stane na volan od nekih manjih do nekih većih, i na ovaj uređaj ide ovaj deo sa kuglom i uređaj može da se namontira, znači uređaj može da se namontira već na motor. Znači ne morate kupovati neke dodatne, dovoljno je da kupite sam uređaj, u tom osnovnom setu dobijate sve ove dodatke. Pre nego što krenem dalje, hoću ukratko da vam samo kažem, iOS 6 LT verzija, postoji iOS 6 Max, ona nema deo za SIM karticu, iOS 6 LT verzija ima slot za SIM karticu i 4G mogućnosti, što znači da imamo mogućnost praćenja uređaja ili ti motora u realnom vremenu, geofencing, to znači postavljanje zona gde će motor biti. Kada izađe iz te zone dobijamo notifikaciju, ili ako neko dira motor ili ovaj uređaj,
upozorenje dobijamo kao SMS poruku, znači ako je neka vibracija motora, ako neko dira motor, automatski kada imate kamere, kada neko dira motor dobijate notifikaciju da neko pomera motor, da se dešava neka vibracija na motoru, automatske se kamere pale i prave snimak od 60 sekundi i vama šalju poruku, možete da uđete u realnom vremenu u te kamere iako je motor parkiran i ugašen. Što znači da ima taj live video stream pregled preko kamera. Eto, to je to, sad mogu da nastavim dalje. Ovo je taj drugi deo, pokazao sam vam malo pre da u samom pakovanju dobijate deo za montažu za motor, a ovo je quick release. Sad ću vam pokazati o čemu se radi. Tu su naravno isto papiri za montažu. Ovo je quick release, što znači da ću ja to da montiram na šipkicu, ono i gore nosač navigacije koji imam iznad ekrana i moći ću da skidam uređaj kad ja hoću. Ovaj deo se kači na sam uređaj, znači postoje 3 načina kačanja na motor. Prvi ste videli u otvaranju samom uređaja, ovo je drugi, ovo je quick release i ko vozi BMW koji ima pripremu za fabričku navigaciju, postoji sličan deo gde možete da zakačite na uređaj i bez bilo kakvih kablova za napajanje, kao što su ovi, možete da koristite uređaj i onaj točkić Wonder Wheel, kako kažu na svom BMW motoru. Znači, ovo je quick release, moći ću svoj uređaj da skidam i da sklanjam kad god ja hoću. Naravno, ovde ima poseban ključ i zaključavanje ovog dela da ne može bilo ko da skine i da mi odnese motor i jedna plastika gumena kada ne koristim, da mogu ovaj deo da zatvorim, da nema prašine, vode ili neke stvari koje nema potrebe da budu tu. Tako da to je quick release. Sada idemo dalje. Sada ću vam predstaviti Čigijeve kamere, namenjene za model iOS 6. Znači kamere sa prethodnog modela ne mogu na ovaj model. Isto naravno upustvo za korišćenje. Pre nego što vam pokažem kamere, hoću da vam kažem da su to kamere koje snimaju Full HD snimanje u 60 sličica ili 60 frame-ova u sekundi. Jako kvalitetne kamere koje imaju i noćni rad i dnevni rad automatski. Ovako kamere izgledaju ovako, iako su male težine. Ovde u ovoj kesici imamo nosače za iste te kamere. One se lepe na 3M folije koje smo dobili u pakovanju i ovaj deo je dobar zato što ima ove linice, može da se oblikuje za neke, da kažem, oble delove motora, zavisi gde ko želi da parkira. Ono što je jako bitno i jako interesantno i ono što kada sam rekao da se Čigi pozabavio bezbednosti i vozača i samog motora, rekao sam vam malo pre o čemu se radi. Znači ove kamere imaju i blind spot detection ili da kažemo senzor mrtvog ugla. Vidjet ćete kako to izgleda u vožnji, znači detektuju automobile koji vas pretiču, koji vam se približavaju, isto tako non stop snimaju i ispred vas i iza vas. Ima tu još nekih dodatnih funkcija, pa ću vam to pokazati kasnije kada budemo montirali na motor, kada budemo vozili malo i videli kako to sve radi u realnom vremenu. Isto jedna stvar koja je jako dobra, ja to na svojoj Africi nemam, neki motori to imaju fabrički, neki ne, ali evo to je nešto što je meni falilo. To su senzori za pritisak u gumama. Sada ću da vam ukratko otvorim, samo da vam pokažem. Senzori za pritisak u gumama, ali nisu samo senzori za pritisak, to su senzori za pritisak i temperaturu. Možete pratiti na samom uređaju. Ovo je neki alatić za montiranje i poseban alat da ne može svako
da ih skine. Senzori za pritisak u gumama su kao dodatna oprema, kao i sve ove kutijice ovde, ali isto jedna stvar koja se uzima, da kažem, kao bezbednost samog vozača, zato što možete da pratite i pritisak i temperaturu, što je jako bitno u nekim situacijama. I ovo je jedan crossbar mount, znači ako nećete quick release, možete da kupite ovo je jeftinija opcija. Ako nemate nameru da skidate uređaj, onda kupite crossbar mount base, što znači da može na nosače navigacije od 12 do 16 mm debljine. On izgleda ovako, tu je alatić i to je to, znači montira se na nosač navigacije i na njega dolazi ekran. Znači ako nećete da skidate, da vraćate, da kupite quick release koji je dosta skuplji, možete jednostavno da kupite ovaj crossbar mount bazu i da montirate svoj uređaj. Isto takođe unutra ima i šraf koji je sigurnosni. To je to što se tiče ovoga. Idemo dalje. Isto jako bitna stvar, isto mogu da kažem da je u pitanju bezbednost vozača. Zašto? Zato što imamo daljinski. Ne moramo da skrećemo pogled i rukavicama da tipkamo po ekranu, možemo jednostavno da gledamo napred dok vozimo, da se javimo na telefon, da pustimo navigaciju, da vratimo na početni ekran. To sve radimo sa daljinskim i daljinski je bez bilo kakvih kablova, daljinski je bežični, izgleda ovako, jako malih dimenzija. Uz taj daljinski imamo nosač koji ima nekoliko mesta za montažu, tako da treba pronaći koji je najbolji vama za vaš motor. Puni se preko USB-C adaptera i jako je malih dimenzija, ima 6 opcija i jako je interesantan, bez bilo kakvih kablova i tako dalje. I još jedna stvar, to je OBD adapter, što znači da ugradnjom ovog OBD adaptera možete da pratite još dosta parametara svog motora. Znači u kutiji dobijamo adapter i dobijamo taj OBD uređaj koji izgleda ovako. Ja ću to zakačiti za svoj motor, pa ćemo dok budemo vozili pogledati koji su to parametri koje ovaj OBD adapter još dodatno prikazuje. I posljednja stvar koju ću da vam predstavim, to je ovo zaštitno staklo, ali nije samo zaštitno, to je staklo koje je matirano i koje dodatno smanjuje odsjaj i refleksiju svetlosti, čineći sam ekran dosta čitljivijim i pri jakom suncu. To bi bilo to. To ćemo da zalepimo pa ćemo vidjeti isto kako funkcioniše. Verujem da i vi isto kao i ja jedva čekate da ja ovo namontiram na svoj motor pa da pogledamo zajedno kako sve to radi u vožnji i da vam dodatno pojasnim još neke stvari vezano za povezivanje sa aplikacijom, kako snimaju kamere, šta se dešava kada neko dira motor, kakve su to notifikacije i praćenje motora u realnom vremenu. Tako da ne bi više dužio, idem da namontiram ovo na motor, a onda idemo u vožnju da vidimo kako sve to radi.
Videli ste kako izgleda sama montaža, sada ću da vam pokažem kako sve to izgleda ovako ugrađeno na motor. Zatim ćemo da prođemo kroz aplikaciju i specifikacije samog uređaja i nakon toga idemo da provozamo da vidimo kako sve to funkcioniše. Samo želim da kažem da bilo koji set za montažu uređaja dolazi sa vibra damperom. Kada instalirate Čigi Go aplikaciju, tada se konektujete na nju, zatim registrujete svoj uređaj. Parametre uređaja imate u samom uređaju po dešavanjima, ukucate, povežete se, napravite svoj profil, jako je prosto. Zatim, kada uđete u aplikaciju, uvek možete vidjeti da li je motor u stand-by-u, isključen ili je u radu. Zatim imate signal GPS i signal mobilne mreže. Možete uvek da imate dostupno praćenje pritiska u gumama i voltažu akumulatora. Uvek imate pristup kamerama, prednjoj i zadnjoj, to možete da menjate prednju i zadnju ako želite da vidite šta se dešava oko vašeg motora, znači u svakom trenutku. Zatim imate pristup mapi, da vidite i gde ste vozili taj dan, gde ste vozili juče i kuda ste vozili, parametre, koliko dugo i tako dalje. Ono što je bitno, kada sam rekao da je Čigi otišao par koraka unapred, jeste sam taj pristup kamerama, to omogućava ovaj LTE model koji ima deo gde može da se ubaci SIM kartica. Imamo SOS alert i geofencing. Geofencing je ograničavanje zone kada vaš motor izađe iz te zone, dobijate poruku upozorenja da se nešto dešava. Zatim imate SOS alert, kada to uključite, praćenje motora, ako motor, to jest vi, ne daj Bože, padnete sa motora, posle 60 sekundi uređaj sam šalje poruku na broj koji ste dodali sa GPS parametrima i tačne lokacije gde se trenutno nalazite. I još jedna stvar gde je Čigi otišao par koraka unapred jeste da ako vam neko dira motor ili sam uređaj osjeća vibraciju, automatski se uključuje, pravi snimak od 2 minuta, pravi audio i video snimak, znači možete i da čujete ako neko nešto priča i vama šalje da je neko dirao vaš motor, to je, zove se vibration alert, automatski dobijate poruku, ulazite u poruku, pristupate kamerama i možete i da vidite i da čujete ono što se dešava oko vašeg motora. Da pogledamo šta se dešava oko motora. Isto tako možemo da čujemo na tom snimku Znači, ako ti se dopada video, može jedan like, share, subscribe ili podeli video sa nekim prijateljem koje misliš da bi ovako sadržaj bio interesantan. Ovo bi bio, da kažem, taj home screen gde imamo pritisak u gumama, ovde se pomeraju neki parametri kada zalazi sunce i trenutnu temperaturu, nadmorsku visinu, imamo koliko idemo na sat, trenutno u vožnji, da kažem, i današnji, na primer, današnjih pređenih kilometara. Ovde gore možemo da pogledamo signal kartice, GPS signal i znamo da je povezano na Android Auto. Kada spustimo ovo dole, dobijamo još nekoliko parametara, dnevnu distancu, prosječnu brzinu, maksimalnu brzinu i vreme vožnje. Pritiskom na neki od ovih automatski ulazimo u parametre za pritisak i temperaturu guma, gde možemo da odredimo upozorenja kada je prednja guma na minimumu, ja sam stavio na 2 i zadnja kada padne pritisak na 2-3 da me obavesti, tako i kada se poveća prednja i zadnja guma isto tako da može da me obavesti.
Ovo je sad druga vrsta home screena sa nekim malo drugačijim parametrima i tu imamo ugao nagiba ko želi da prati, pritisak u gumama, temperaturu motora i voltažu akumulatora. Ako odemo dalje, ko ima OBD modul kao ja, dobija još neke parametre dodatne, dobija temperaturu motora, dobija temperaturu usisnog vazduha, ovde dobija koliko trenutno snage motor razvija i ovde dobija položaj gasa ili otvorenost gasa. To se dešava kada je motor u radu, obzirom da sada stojimo, ti su parametri 0 i imamo još jedan home screen sa nešto drugačijim parametrima i nešto drugačijim izgledom, sa obrtajima i ovim parametrima ovde koji se razlikuju od osnovnih. Što se tiče samog settingsa, ovde imamo display, možemo da odredimo parametre displeja da bude automatski, manuelni, da li da se čuje kada tipkamo po njemu ili ne. Memorija, ovo je memorija koja se nalazi u samom uređaju, možemo da dodamo 256 GB karticu. Ovo su neke od parametra, ne bi kroz sve prolazio jezik, vreme, GPS, koliko vas trenutno signala prati, satelita prati. Imamo da kalibrišemo, žiroskop, imamo za blind spot detection ili senzor mrtvog ugla ili vozila u stvari koje prolaze iza nas, koje nas pretiču. Može da bude vizuelno, može da bude kao alarm i može da ima na zadnjoj kameri one kao linije koje ste videli. Šta je još tu interesantno, možemo da vidimo kada da ga uključimo, na primjer kada pređemo 20 km na sat, tada da se on aktivira. Meni stoji od početka. Zašto? Zato što kada stanem, kada sam na nekom parkingu, on se automatski uključi mi zadnju kameru. I ovde da li želimo kada nas neko pretiče, pored tog vizualnog dela, tih crvenih linija koje se pokazuju na ekranu, da se uključi i zadnja kamera kao monitoring da pogledamo. Evo, ja sam to stavio sve da uključimo, da vidimo kako to funkcioniše. Šta imamo još? Ovde možemo da vidimo, ovo smo prošli, vezano za gume, povezivanje sa komunikacijom, povezivanje sa daljinskim, ja sam to već povezao, vidjet ćete kasnije daljinski kako funkcioniše, i povezivanje sa GoPro ili sa nekom od Insta kamera, za DJI i dalje ne može. Pokazat ću vam kako to funkcioniše. Jako je zgodno, ako imate kameru pozadi, možete da vidite šta snima, a možete i da kontrolišete kameru, da uključujete snimanje ili da menjate rezoluciju i tako dalje, sve ovde na samom uređaju. I ono što je dobro kod posebne dugmeta jeste da ako ga držite, zaključava ekran, to je display, i neka kiša ili nešto ništa neće da remeti. To bi bilo to ukratko. Sada ćemo da idemo u vožnju da vidimo kako to funkcioniše u samoj vožnji. I pre nego što krenemo, znači uređaj uvek snima. Evo je crvena lampica, ne znam da li se vidi. Znači kad god upalite motor, on automatski počinje da snima. I sada ćemo da probamo sve to u vožnji, sve funkcije, kako to funkcioniše i kako izgleda. To je taj, da kažem, prvi osnovni home screen. Na ove osnovne tastore možemo njega da stavimo, možemo da prebacimo na Google mapu. Ovde su nam kamere i ovaj poslednji je, kao što sam rekao, zaključavanje. Sad ćemo da stavimo home screen, a u toku vožnje ću ja te stvari da radim putem daljinskog, da vidite kako to funkcioniše generalno. Inače, ovaj touch screen odlično funkcioniše bez bilo kakvih zastoja ili nekih lagova ili kako god. Tako da, što se mene tiče, možemo da krenemo. Meni je uključeno u podešavanju da kamera, to jest ovi senzori za druga kola, senzori mrtvog ugla, da rade od 0 km, znači non stop. A zašto? Zato što volim kada stanem
Ovako kao što bi stao ovde, automatski mi se uključi zadnja kamera i na primjer ako sam hteo da se parkiram negde, ja mogu da odem ovako i da se parkiram, ne moram da se okrećem još ako imam kofere i tako dalje, da vidim šta je iza mene. Sada ću da vratim na ovaj home screen. Što se tiče kamere i ovih senzora, znači sve je uključeno. Ekran se jako dobro vidi. Sad ću ja ovde da se okrenem. Sad pošto sam se okrenuo, sad ću da vam pokažem, znači iste funkcije sa daljinskim, držim dugme, prebacim na Google mape. Isto tako sa ovim daljinskim mogu da baratam ovim opcijama, da ne diram rukama. Zatim ako dalje držim, prebacujem na kamere. Kao što vidite mogu da vidim prednju i zadnju. Jednim dodirom na dugme vidim zadnju i prednju i mogu da vidim ili prednju, znači ili zadnju kameru. Ako opet držim dugme, dolazim u neki još od ona dodatna dva home screena, da kažem. Ovo je ovaj sa uglom nagiba. Jednim pritiskom dobijam ovaj drugi, ovaj mi je možda po meni i najinteresantniji. I ako malo zadržim, vraćam na onaj prvi i osnovni, gde mogu da spustim ovo, ali ovo moram pritiskom na dugme, ovu strelicu, da imam ovakav pregled. Zadnja kamera, ali ja mogu da uključim i prednju. Ako nešto ne vidim ispred motora, ja mogu da uključim prednju kameru ako ne vidim nešto ispod, ona snima. Evo, prolazi me auto. Stavio sam da se uključuje zadnja kamera, da se vidi ovo crveno i da imam zvuk. Mogu sve da isključim, mogu samo crvene ove linije da ostavim. Verovatno ću tako i da namestim. Sada hoću da namestim, na primjer, ovaj sa uglom nagiba, koji meri ugao nagiba i memoriše vam ako volite da gledate maksimalno levo, maksimalno desno. Evo ovdje imaju neke, da kažem, krivinice, pa možete čisto da vidite kako to funkcioniše, mada oni idu jako sporo, da bi ja tu pravio neki ugao nagiba. Ali interesantno, neko to voli da prati. Meni to nije nešto prebitno, ali nije loše da čovjek može da ima. Evo, ne znam, 28 stepeni, ako nekom znači, smo išli levo i desno. Isto tako, pre nego što krenem, hoću vam kažem da možete da instalirate još neke, da nije Google Map, još neke mape. Evo ja na primjer imam Waze, evo sada sam uključio Waze, tako da može i to. Sad ćemo da vidimo kako izgleda sa desne strane. Odlično radi, nema greške. Da prođem ovako pa onda da ga pustim, nemam neke specijalne mogućnosti, eto čisto da proverimo. Da, to je to. Super, super. Da vidimo u kružnom toku, na primjer, da li se buni, obzirom da ima mnogo automobila. Na primjer, da li mu smeta. Će da me ubiju, čoveče. Super.
Odlično, nema šta. Ne zaboravite, ako vam se dopada ovaj uređaj i želite da kupite, možete koristiti link u opisu ovog profila za kupovinu i naravno koristite moj kod za dodatni popust. Za sve ostale informacije vezano za sam uređaj i sve, pišite u komentarima, pišite mi na Instagramu, rado ću vam odgovoriti. I sada ću vam uključiti video snimke da vidite kako snima ta kamera prednja i zadnja i kakvi su video snimci kada je noć. Ima automatski režim noćni i dnevni, tako da ono to Čigi AIO 6 LT verzija kao ova ovde je definitivno najkompletniji uređaj koji možete da nađete trenutno na tržištu. Sa svim dodacima kao što su daljinski kamere, senzori za pritisak u gumama i jednostavno dobijate jednu centralu na 2 točka. Ako želite kombinaciju bezbednosti i praktičnosti i napredne tehnologije, sigurno je ovo najbolja opcija. Nadam se da vam se dopao video, vidimo se u nekom sledećem. Ćao!